Gledajte, cijelo. Nema me, imaš ti da dajem i blocu, punce, pijeme. Ne snimam te. Dok? Ne snimam, uđe slikam kupatlu. Svaka slika ti da nije gotovo. Kad bude gotovo, onda već... Hvatam, hvatam ugao. Hvatam. Ali ne vem ti mater, pišu šta se stegu. Kako sam kuvaća na majku, mi je ono dvati. Može lepo. Ti prođeš. Gdje si renti? Sunce. U sunce ti je renti. Ma daj mi ti nešto. Ostalo še. Čekaj cijelo, majca daj razlupa. Pa lupa var, lupa je koncert, lupa škoda je tu vas. Čekić nije ti da batim. Ajde. A Čidin, Čekić je Boga ovo. Nije Čidin, Miško. Ali mi nije dobre stvari, moj Čekić u zajedniče. U meni prave, ovo partikane, neki nije izvešta. Joj, sad muke.